Ovo niko nije očekivao. Teodora Džahverović navodno je šutnula Anđela Rankovića jer se stidi što se on zaposli u pekari. Pevačice i bivši maneke navodno su prošle nedelje okončali turbulentnu vezu koju su započeli i pre 2 godine u prvoj sezoni Zadruge. Teodora i Anđelo su definitivno stavili tačku na vezu i to pre 7 dana kada se on zaposlio kao pekar. Oni su se u poslednje vreme stalno svađali, njoj je smetalo što Anđelo nikako nije mogao da nađe dobar posao posle realitija. I to malo što je zarađivao, trošio na izlaske, pa ga je ona izdržavala, priča Izvor blizak pevačici i otkriva šta je sve maneken radio u poslednjih godinu i po dana. Leto si našao posao u jednom hotelu, ali su mu posle mesec dana probnog rada rekli da nisu zadovoljni njime. Posle toga se zaposlio u firmi koja prodaje jaja beogradskim restoranima. I to je ubrzo batalio jer su ga u društvu prozivali da je raznosač jaja. Nedavno je počeo da radi u jednoj pekari. Zasad mu taj posao odlično ide, ali ga je koštalo veze sa Teom. Ona mu je rekla da joj ne pada na pamet da bude u vezi sa pekarom. Teodora je posle Zadrug 1, gde je osvojila 3. mesto odmah iza Kije Kockar i Lune Đegani, postala jedna od najtraženijih pevačica. Anđelo, s druge strane, nije imao nikakvih ponuda u modelingu kojim se bavio pre realitija. On je zaista uspešno u svom poslu i dosta zarađuje, ali voli dosta da troši. Anđelo nije mogao da isprati. Ona je plaćala sva njihova zajednička putovanja, ali se to smučila i rešila da raskine. Priča Izvor. On dodaje da su za njihov raskid krive porodice. Često su se svađali jer Anđelova majka i ujak nikako nisu hteli da prihvate pevačicu za snajku. Smatrali su da Anđelo može da nađe bolju devojku, pa eto možda im se želja ispuni, kaže Izvor blizak pevačici.